uključi svoju kameru da budeš snimljen. Ja ću uključiti kameru, podelite vas. Ok, jesmo spremni? Ja spreman. Ok. Ne znam za ostale. Jesu. Ok. Sad ćemo da počnemo. Milorade, otvaramo prvo pitanje za tebe. Može. Milorade, šta je osnovni cilj brendiranja? Pod A, napraviti monopol. Pod B, biti prepoznatljiv. Pod C, lakše prodati firmu. Ili pod D, izvući više profita. Pa, po mom mišljenju, većina kompanija radi na tome da napravi monopol. Ja sam negde dvoumim se između A i B, ali moj konačan odgovor je pod B, biti prepoznatljiv. Ok, tvoj konačan odgovor je pod B i to je konačan i tačan odgovor. Bravo, idemo odmah na sledeće pitanje. I ne časimo časa i otvaramo ga odmah. Instagram story je sjajan način da pod A demonstrirate složene koncepte brzo i lako. Pod B direktno pošaljete poruku kupcu ili klijentu da odgovori na pitanja. Pod C pravite video podcaste ili pod D pokrenete traffic and engagement. Instagram story je sjajan način da pokrenete traffic and engagement. Moj konačan odgovor je pod D. To je tvoj konačan odgovor? Sigurno? Apsolutno. Ok. Milorad kaže da je odgovor pod D. To je tačan odgovor. To je tačan odgovor. Ukoliko ste pratili kurseve na HubSpot Akademiji, mogli ste se susresti sa ovim pojmovima i ovim pitanjem, ali ovo možda znate već i iz života. Idemo odmah na sledeće pitanje. A ono glasi: zbog čega su hashtagovi korisni? Pod A, da biste pratili efemerni sadržaj koji nestaje. Pod B, pomažu pretrazi, prate kampanje i utiču na kreiranje sadržaja koje generišu korisnici. Pod C, da pokažu rukovodiocima moć organskog dometa na komad sadržaj. Ili pod D, sve navedeno. Samo pažljivo. Ilija, kako je stanje u chatu? Ja ne mogu da pratim chat. Ide, dobro. Da biste, moj konačan odgovor je pomažu pretrazi, prate kampanje i utiču na kreiranje sadržaja koji generišu korisnici. Moj konačan odgovor je pod B. Je! Pojačan i tačan odgovor. Prosto jedan određen hashtag grupiše, recimo na Instagramu kada ukucate, ne znam, hashtag Beograd, svako ko je okačio neku sliku koja ima veze sa Beogradom, ostavio taj hashtag, na jednom mjestu će moći da vidi sve slike o Beogradu. Ovo je sad neki najbanalni primjer. A mi idemo na sledeće pitanje. A pitanje broj 4 glasi: šta je osnovni cilj brendiranja? To je ono što sam rekao da je ponavljanje majka mudrosti i sada radi protokola odgovori ponovno. Aj sad da ne odgovore u chatu ovi kako treba. Da, ovo pitanje se ponavlja, bilo je prvo pitanje, ali eto, mogu i ja, ali daćemo prednost učesnicima u chatu da
odgovore. Ajmo sad, evo, dao vam je šansu, Milorad. Dobro. Evo, pomoć prijatelja. Da vidimo ko je spavao pre 3 minuta. Dobro je, odgovorili su polako pod B. Ok, ti mi govori, pošto ja ne mogu gledati chat. B, odgovorili su. Okay. To je to. Prosto kada sam pravio ovaj milioner. Bolji si od Zeke. Prosto kad sam pravio ovog milionera, taj dodatak gde sam kucao pitanja mi je istekao i onda to jest obrisao sam ga, onda više ne mogu da editujem pitanja i zato se ponavlja. Čisto da ne bude zabune. Otvaramo pitanje broj 6. To je ajmo, šta predstavlja skraćenica SEO? Pod A, send email out, B, serial editorial output, pod C, search engine optimization, ili pod D, search exploitation mode. Ajmo čat. Ajmo. Što se mene tiče, s obzirom da me Ilija planira za neke ozbiljnije stvari... SEO, ne daj Bože da podbaciš. Pa ne znam, Ilija, negde se dvoumim između D i C, ali s obzirom da sam počeo malo ozbiljnije da shvatam i izučavam ceo taj koncept, moj konačan odgovor je pod C. Search Engine Optimization. Prosto bilo je predavanje prošle nedelje o tome, naravno da je tako odgovor. Sad prelazimo na sledeće pitanje. A ovoga puta Milorad ne odgovara, već puštamo publiku da vidimo šta oni misle, pa će Milorad izabrati nešto od njihovih odgovora. Opa! Koliki procenat web saobraćaja potiče od organske pretrage na internetu? Pod A 27%, pod B 32%, pod C 48% ili pod D 53%. Ajmo! Pišite! Ovo je pitanje sa HubSpot ispita. Biće i na našem pitanju, na našem jeziku deo. Šta kaže publika, odnosno ostali učesnici? Publika ćuti. Ajmo publiko, ajde. Ok, Milorad, imaš pravo da vidiš šta publika misli. Ja ću te zamoliti da mi samo kažeš koji je najveći procenat koji je publika dala. Publika je šareno dala. Tako, nemoj slušati publiku. Jel možete, pošto nema mogućnost da vidim sada trenutno, ako možete da mi kažete od najvećih koja odgovora ka najmanjim. Prva 3. Pa dali su B i D. B i D. Da. Dobro, ja ću biti slobodan da odaberem pod D i pohvalit ću sve one koji su odabrali D. Koncept je jako važan prilikom celokupne ove procedure i ide se na maksimalan broj procenta, tako da je konačan odgovor pod D. Tako je, šampinjone. Jako čudna konstatacija, ali tačno odgovor. I preći ćemo odmah na sledeće pitanje, jer mi nemamo pauze za reklamu. A pitanje broj 7 glasi. Izvinjam se. Skraćenica PPC označava Program Placement Code, B, Pay per Click, C, Program Pay Customer, ili D, Personal Placement Clicks. Ovo bi trebalo svi razumjeti.
Da čekamo moj odgovor ili ćemo da sarađujemo s publikom? Sada opet slušamo publiku i ti biraš da ćeš usvojiti njihov odgovor ili ćeš imati svoj. Ili je šta kaže publika? Samo malo, publika je za ovaj put totalno u pravu. Znači, pay per click je nešto što su odgovorili, hvala Bogu, svi. Ok, onda ćemo usvojiti njihov odgovor. To je moj konačan odgovor. Ok, B, pay per click je tačan odgovor. Ali samo da znaš, sad ćeš podeliti ovi 10.000 sa njima dolara. Idemo dalje. Ovoga puta odgovara Milorad. Milorade, šta je CRM ili ti CRM? Consumer Relations Marketing, Customer Relationship Management, ili Customer Returns Manager, ili Critical Relationship Manager. Moj konačan odgovor je pod B. Customer Relationship Management. To je tvoj konačan odgovor? Čutanje znači odobravanje. I pošto je Milorad... Kako bi Poljaci rekli ovdje, are you sure? Pošto je Milorad iz prvog ciklusa iste šanse i koristio je HubSpot, a HubSpot je ništa drugo nego jedna CRM platforma i to je tačno odgovor. To. Sada idemo na sljedeće pitanje. Sljedeće pitanje odnosi se na copywriting pre svega i kada pišete neke blog postove, mislim sigurno ste bar nekad pisali nešto. Pitanje je za publiku pre svega, jer će trebati da pogode jedan određen broj. Dakle, pitanje glasi. Završeni blog post ili članak treba da ima naslov od A 60 karaktera, od B 15 karaktera, od C 75 karaktera ili D 90 karaktera. Zapamtite karakter, a ne reč. Znači karakteri sa sve razmacima, zarezima i ostalim znacima interpunkcije. Publika može da piše svoje odgovore u chatu. Da vidimo. Takođe HubSpot pitanje. Dakle, kada čitate neke vesti, po onaj naslov te vesti, koliko slova sa razmacima treba da ima. Napred to kao muzika. Ta publika kaže? Publika kaže C. Publika kaže C. Da. Ok, publika kaže C. A Milorad kaže da je Twitter je najbolji pokazatelj koliko karaktera možemo da koristimo. Moj odgovor je pod A, 60 karaktera. A zašto Twitter? Savršen blog, post članak. Zato što je to platforma koja omogućava upravo ovo što Ilija kaže, blog post. Zapravo Twitter je platforma nekada stvorena za mikroblogging, ovde govorimo o generalnom pisanju članaka. Tako da, publika kaže C, a kompjuter kaže A. Ali pošto je ovo sve igrame, idemo dalje. Dakle, kada malo, pišete... što je rekao Milorad, jel? 60 nije karakter. Da, ali sam ga ispravio, ovo nema veze sa Twitterom. Ne, nije mislio, ne znam da li mislio na blog, u blogu smo.
Idemo na Ne mislio sledeće sam pitanje. na ograničenje upravo na 60 karaktera, ali hvala. Nisi ti ograničen, na Twitteru si ti ograničen na 240 karaktera, ali to je tweet, to nema veze s ovim. No nema veze, idemo na sledeće pitanje. Da, povećali su, dobro je, bilo je 160. Ide je Zeka, Tarik. Ide kao onaj u englesku, opasna ova. Ono što vodi najslaviju kariku. Najslabija karika, ona je... Ona je moj idol. Sledeće pitanje glasi: gde na Instagramu nećete postaviti link do sajta koji promovišete? Pod A story, pod B bio sekcija, odnosno bio sekcija, pod C opis fotografije posta ili pod D reklama, odnosno plaćeni oglas. Odgovor na ovo pitanje znate iz života, ukoliko koristite Instagram. I vrlo je lako. Da li imamo odgovor od publike ili od Milorada? Nemamo. Pojete se. To se mene tiče, ja sam spreman da odgovorim, nego da damo malo i da se publika uključi, znači će mi bilo kakva vrsta pomoći. Nema delenja para. Šalim se, ovo je sve u edukativne svrhe. Neki od publike su rekli pod C, 2-3, tako da vi sad polako odlučite, najvažnije dođemo do kraja, jer idemo u Što se mene tiče, ako mi dozvolite, ja ću se složiti sa osobama koje su rekli da je odgovor pod C i upravo nećemo postaviti link tamo gde je opis fotografije posta. Pod C, konačan odgovor. Ok, pod C, zašto pod C? Jel mene pitaš ili... Da. Ili njih? Svejedno. I Joe. Ako C, zašto C? C je tačan odgovor, imali ste sreće. Iđu nam je diktator. Ukoliko postavite link u opis fotografije posta, prosto taj link nije klikabilan, odnosno nećete moći da kliknete na njega, jer je taj tekst čist string i ništa drugo. Možete samo hashtagove da stavljate u opis fotografije posta i zato uvek kada imate neku Instagram objavu koja nešto promoviše, uvek je poslednja rečenica, to vidite i na stranim profilima i našim, kad piše link u opisu profila ili link in bio, to je to. Ajmo sledeći. Hvala diktatoru na podsjećanju. Idemo dalje. Smo spremni? Otvaramo pitanje broj 11. Svi odustali, boje se niđe. Najbolji način da promovišete svoj biznis na društvenim mrežama je pod A, reklamiranje firme, usluga i proizvoda. Pod B, sakupljanje što je više moguće kontakata. Pod C, pozivanje klijenata da posete vaš sajt. Ili pod D, nuđenje mnogih besplatnih i korisnih informacija. Da čekamo odgovor publike ili da ja dam obrazloženje? Kako god. Samo polako, ne žurimo, imamo još koji minut. Dobro. Ja nekako žurim da osvojim taj milion. Dobro. Hoćeš u dinarima ili dolarima ili evrima, pošto kurs se menja, nemam pojma kako hoćeš. Nešto se razmišljamo, to bude... Možda je rubljama najbolje, nekako ne slabe. U engleskoj valuti. Pa rublje nešto slabe, ovi sve govore da su rublje slabe. Poklonit ću ti Joker pola. Aj, sad si kao dobar, ajde. I reći ću ti da A i B nisu tačni odgovori, tako da zamisli da sam uklonio odgovore pod A i pod B.
Evo ga i Znaš kako, čovjeka se čudi. vodeći se psihologijom ljudi, nekako ljudi najviše vole kada dobiju nešto besplatno i u ovom svetu digitalnog marketinga ono što ljudima treba je kao novina da se što više informišu, a to je upravo nuđenje mnogih besplatnih i korisnih informacija. Tako da moj konačan odgovor je pod D. Konačan i tačno. Jedan od primjera... Evo lista šansa. Jedan od biznis primjera jeste ukoliko vaš sajt ukoliko je vaš sajt recimo neki dobar alat za pisanje ili recimo sadrži neku veštačku inteligenciju koja će vam pomoći da, ne znam ni ja, sredite sliku i slično. To su neke stvari koje prosto su neke premium opcije, plaćaju se i zato ćete na mnogim alatima, softverima i slično uvek imati opciju free trial ili ti besplatni promotivni period, gde vi u roku od recimo 7 dana do nedelju dana, nekad čak i 30 dana, imate vremena da kažem, testirate proizvod koji vam je ponuđen besplatno, pa ukoliko vam se dopadne, vi nastavite vi započnete pretplatu na taj njihov neki proizvod. A mnogi su se u čatu sukobili da je i C, povezivanje klijenata, da posete vaš sajt, da je i to slično. Ja sam im rekao ali ovo je tačno odgovor na naše pitanje koje smo tražili. Pod C je dobar način, da. Pod D je najbolji. Imamo dobar, bolji, najbolji. Ako gledamo gradaciju. Pa da, tu može doći do nejasnoća. Znači, ovo se prosto, ti kad nudiš besplatne i korisne informacije na nekim svojim biznis profilima na mrežama, ti ih automatski pozivaš da posete tvoj sajt, tako da je malo triki pitanje. Siniša, nemoj da se šališ sa Niđom, kod Niđe nema šale. Ja ne mogu da čitam chat, tako da nemam pojma šta pričam. Ja kaže Siniša da se malo šalio. Dobro. Šalimo se malo. Ajmo. A otvorimo sledeće pitanje. Odlično, mi idemo. Milorade, stigli smo do 12. pitanja. Ko želi biti milijunaš? Bolja mi je hrvatska verzija reči. Ko želi biti milijunaš? Dobro, znači otvaramo 12. pitanje. Možeš sad pričati malo prvo. Evo sad se prebacujemo na Tarika Filipovića. Milorade, da li si ispratio bilo šta u vezi sa pesmom Eurovizija? Pa sad si rekao da si Tarik, ajde iz početka. Sad sam Tarik. Milorade, pratiš li Euroviziju? Apsolutno sam ispratio, s obzirom da je Konstrakta izvela pesmu koju je napisao i aranžman uradio moj veliki prijatelj Milovan iz zemlje Gruva, tako da sam upoznat sa celokupnom situacijom oko Eurovizije. Onda je ovo fakat dobro pitanje za tebe. Otvaramo pitanje broj 12 za $250,000. Kako si krasan. Konstrakta predstavlja Srbiju na Euroviziji. Njene stihove, koja li je tajna zdrave kose, biti zdrava i što ćemo sad, koristili su mnogi brendovi u svojim kampanjama na društvenim mrežama. Oni su koristili pod A, viralni internet meme, pod B, sponzorstvo sa Konstraktom, pod C, promociju pjesme Incorpore Sano ili pod D, sve od navedenog. Boga mi, ovo je sad, s obzirom da, iako sam upoznat sa pesmom i ispratio sam da je svaki proizvod, produkt koristio sve te memete ili mimete, kako si rekao, dvoumim se. Je li mi je ostalo nešto od pomoći?
Nema više nikakve pomoći, samo Bog pomaže. Znači biti ili ne biti. Samo Bog pomaže i Nikola i ja. Ja ću da nam... Ja sam mislio da će diktator bar malo pokazati ono njegovo meko Evo, srce. sačekaj, budi se publika. Imamo jedno A. Ajmo dalje, ajmo ostali. Pišite pa ćemo izabrati nešto. Ajde, naravno, publika treba da učestvuje ako misli da dobije 1% ovog miliona koji osvoji. Ajde dok smo dobre volje da dijelimo. Publika mora biti zdrava. Kad je ubedljivo A trenutno. No? Ajmo dalje. Vrijeme ističe, kako bi rekao ti, Tarik. Ako si pratio Milenaša, vrijeme ističe onda kada se ona truba začuje u pozadini. Legenda. Ajmo dečki, pomozite da osvojimo ovaj milion. Jel ima ili ja odgovora? Trenutno je samo A. Samo A. Nemoj da se neko naljuti. Nikola menja glasove zato što može. Stvarno, skoro je snimio neku reklamu. Ja sam iznenadio, koji se rođe u Hrvatskoj, nemam pojma. Tako dobro da skinem akcenat i svaka čast na talentu što menjaš glasove u XU naroda. Takvi smo ti mi sa radija, znaš, ili ja? Da. Vidim, nema Siniša, može se naljutio. Nije, mi se šalimo, nemamo loše namjere. Siniša odgovori. Ja sam rekao Siniša da sam ja odrastao na bitangama i princezama, meni je to ono omiljeni sitkom za uvek, tako da... Siniša nema odgovora, ja sam se naljutio. Jesmo dobili odgovor. Ajde, C, nek opet promaši. Dobro, nema veze. Šta kaže publika, Ilija? Vrijeme nam ističe, probili smo termine. Biće, inače od večeras će milionaš biti posebno odvojen. Posebno će videoklipi. Šerujte, subscribeujte naš YouTube kanal, molim vas. To nam treba i za projekte i za sve. Malo je ljudi koji su na projektu, a puno ih je, 54. Malo ko je subscribe-ovo naš kanal. Gledaju video, ali neće da subscribe-uju. Znači, Nikola, ja mislim da Ilija sada trenutno koristi viralni internet meme. Carsti. Ajmo. Ok, da li smo dobili odgovor? Jesmo. Šta ste rekli? Većinom ja rekao. Siniša je malo podbacio, ali nema veze. I moj konačan odgovor je pod A. Viralni internet meme. To je tačan odgovor. Tačan odgovor. Kada sam sastavljao ovo pitanje, tada je meme sa Constructom i njeni stihovi su bili aktualni, a u posljednje vreme, krajem leta, ukoliko ste primetili da je odjednom buknula, izvučena iz naftalina, bukvalno, ona bugarska pesma Vasko Žabata. Ta pesma je bukvalno postala meme. Kako je to izvučeno? Ta pesma je bukvalno postala jedan ono viralni meme. Ali slušaj, nije to samo kod nas. I koristili su je širom regiona u reklamnim kampanjama. U Engleskoj se sluša ta pesma. Odakle je ta izvučena pesma tako da postane smiješna? A postala je viralna na TikToku. Znači nije samo srpski, hrvatski, bosanski to, nego govorimo o Engleskoj, znaju za tu pesmu. Pa sve što dođe na TikTok se raširi. TikTok je proslavio... TikTok je proslavio nekog bosanskog pevača sa onom pesmom Helikopter. Mi možemo naš format staviti na TikTok, dugačak je, ne možemo. Ne možeš ovo staviti na TikTok. Pa stavit ćemo malo barem. Najbolji moment. Ok. Onda smo malo približili šta su zapravo viralni internet mimovi i kako se koriste u
kampanjama, a mi idemo na sledeće pitanje. Pretposlednje pitanje. Opa! Milorade, udahni duboko. A boga mi i ja moram da udahnem duboko da bih pročitao sve ovo. Otvaramo pitanje. A ja rekao, zato što si jeo... Mani se ti čitanja, nego spremi ti... Kako praćenje društvenih mreža može da informiše vaše timove za prodaju i proizvod? Pod A. Marketinški materijal vaših konkurenata može se kopirati i koristiti za sopstveni proizvod ili uslugu. Pod B. Vaš tim za proizvode može da objasni kupcima tačno zašto su tu funkciju napravili na određen način. Pod C. Povratne informacije kupaca, pozitivne ili negativne, mogu pomoći prodavcima i timovima proizvoda da bolje riješe potrebe klijenata i kupaca. I pod D. Vaš prodajni tim može da sluša zaključene osvojene poslove i da pronađe odlične prilike za povećanje prodaje. Ovo je jedno od najtežih pitanja, jeste obimno. Samo polako. Kako praćenje društvenih mreža može da informiše vaše timove za prodaju i proizvod. Marketinški materijal vaših konkurenata može se kopirati i koristiti za sopstvene proizvode. Ne? To nije sigurno. Vaš tim za proizvode može da objasni kupcima tačno zašto su tu funkciju napravili na određeni način. Ni to nije. Idemo sistemom eliminacije. Evo, Siniša se javlja. Hvala, Siniša. Znači, A i B nisu sigurno. Siniša, sad si ubo za $500.000. Pa znači, znaš kad ubodeš, što je čudo. Negativno mogu pomoći prodavcima i timovima proizvoda. Pa dobro, mislim, negde se ovde i povezuje vaš prodajni tim. Koji je vitamin najzdraviji? C ili D? Koji je vitamin najzdraviji zimi? Apsolutno. Ja ću sada izreklamirati vitamin Candy. Candy, nemoj da se reklamiraš, jer ćemo kući ovdje, neću moći objaviti ovo. Kako je diktator rekao da je ovo najteže pitanje, pa i nije baš najteže. Koji je vitamin zdrav za prehladu tokom zime? Najviše vitamina C ima kažu u kiselom kupusu. Pa, eto, ja sam nešto rekao. Pomoć prijatelja iz Londona, naš konačan odgovor je pod C. Tako je, Siniša. Siniša je mašio na pitanjima za 3.000, ali za 500.000, znači on bi bio milionar samo ako imam pomoć. Sad se skoncentrisao. Ja ću samo da vam čestitam u tome. Zato što ste uspešno odgovorili na pretposlednje pitanje. A bukvalno ako nekom treba obrazloženje, prosto imate prosto timove ljudi u nekoj firmi koji imaju zadatak da doslovno pretražuju sve o proizvodu koji oni prodaju i čitaju recenzije kupaca ili čitaju na Twitteru šta se piše o tom i tom proizvodu. To je sad trenutno najbolje vidjeti u prehrambenoj industriji, tipa ne znam, pojavi se neka nova čokoladica i sada neko uslika i okači na Twitter kao našao sam super novu čokoladicu i onda ljudi pišu u komentarima, da, probao sam je, jako je dobra, ne valja ništa i slično, i prosto ti timovi ljudi beleže sve što se piše na Facebooku, sve što se piše na Twitteru da je javno, na Google recenzijama i tako dalje i tako dalje. I naravno, što se tiče društvenih mreža, ali na primjer nešto što je mnogo jače sad, baš u koroni zaživelo, znači ovo je što se tiče društvenih mreža, što se tiče prave ekonomije, QR kodovi, znači skeniranje klub kartica, to je znači danas se pokazalo kao najbolje koji se proizvodi kupuju, koji su zanimljivi. To sam hteo da istaknem, polako i zaživljavaju kod nas, ali očitavanje QR kodova, znači nešto je trenutno najjače što se tiče proizvoda koji se prodaju.
sad govorimo o društvenim mrežama, naravno, u ovome slučaju. Mm, Ali jedno drugo vuče i imaju sličnosti. Ajmo, za 1.000.000 i da damo pare čoveku i to je to. Ok, otvaramo milijonsko pitanje koje nije toliko teško, kao ni prošle nedelje što nije bilo teško. Ono glasi: Želite li da postanete milioner? šta je impresija, odnosno impression, u svetu digitalnog marketinga? Pod A, kada vam neko klikne na reklamu. Pod B, kada vam neko vidi reklamni sadržaj. Pod C, kada vam neko lajkuje ili komentariše post sa reklamom. Ili pod D, kada vam neko ostavi recenziju. Ovo pitanje sam vam dao iz domaći u onom... Tako je, upravo sam to hteo da na Google Classroom. Upravo sam to hteo da kažem i ja mislim da smo mi već osvojili 1.000.000, s obzirom da sam ja uradio domaći. Teja se javlja, znači da je i Teja uradila domaći. Ti nemaš pravo da gledaš chat, sad ćemo te, ne, žao mi je. Dobro, izvinjam se. Gotovo je, neš dobiti 1.000.000. Ajde da čujemo i ostale, s obzirom da svi zajedno učestvujemo u osvajanju ovog 1.000.000. Ja verujem da su mnogi uradili domaći, ja ga jesam uradio i na ovo pitanje sam tačno odgovorio. Imao sam samo 2 greške. Svaka čast. Malo se šalimo, ali ovo je sve edukativno i ciljem da što više ljudi polože kurse, da se ohrabre. Mnogi su se obeshrabrili, boje se engleskog jezika, znači evo sad nam je na našem jeziku, tako da položite barem ovaj ispit, ako ostale niste u mogućnosti, da ne širim ja. Koje je konačno rešenje? Izvoli, Milorade. Siniša, pa kako ne možemo dok Siniša ne kaže. B je rekao Siniša. Teja je rekla isto B. Moj konačan odgovor je pod B. Kada vam neko vidi reklamni sadržaj. U svetu digitalnog marketinga impresija nije kada vam neko klikne na reklamu. Impresija nije ostavljanje recenzija, iako to sam naziv govori. Nije čak ni lajkovanje, ni komentarisanje. Znači, to je prosto jedan trag koji u statistici vaših postova i sadržaja se meri tako da niko nije pošteđen od ljudi koji kliknu na neku reklamu, jer svaki klik, svako scrollovanje se gleda i impresija jeste kada vam neko vidi reklamni sadržaj, tačno odgovore pod B. Milorade, ti si milioner. Bravo, stare, milioneru! Nisam ja, bravo, svi smo zajedno milioneri. Svi zajedno radimo sa istim ciljem. Teamwork. Evo, samo ga zagasim. Hvala svima na učešću. Ja se nadam da nisam bio dosadan. Nisi bio dosadan, baš smo bili, izvini ako smo malo i šalili se sa Miloradom, ali mi smo braća, mi se znamo dugo i mislim da imamo tu slobodu. Tako je. Nema zamerki, ja još jednom hoću, Nikola, da te javno pohvalim. Odgledao sam s vama predavanja, nažalost nisam bio na prvo 2 zbog nekih privatnih obaveza, ali sam pregledao. Svaka čast. Sve pohvale, sve si bolje i bolje. Hvala ti puno. Ok, ovo sad zbog milionera, znači idemo sad ovaj deo, bit će nova epizoda vez toga. Ajmo, kraj završi isključivo o milioneru, znači, pošto imamo 2 epizode celine. Ok, zaustavljam snimanje. Tako je.